I sve je to naša veza sa Evropom i zato se na to nadovezuje izveštaj Evropske komisije. Kome to mašete? Nekom ljudima što mašu. Aha, dobro. Pa da, neki mašu, neki neće da mašu, šta ćete? Pa dobro, da Cveće procvalo, šuma grijom sunce zasjalo. Ovo je Srbija, govore grobovi ratnika iz davnog vremena. Ovo je Srbija, govore grobovi ratnika. I jednu ženu varao si ti, ali mene nikad, veruj, nećeš uspeti.